Postoje neke stvari u životu za koje verujemo da se nama nikada neće desiti. Beogradska policija uhapsila je tri osobe osumnjičene da su juče na smrt pretukle jednog mladića ispred novobeogradskih splavova. Ja sam onako opušteno krenula da legnem, da bi posle par minuta Filip nazvao i rekao: "Mama Andreja se uboli nožem." Oh. Kako da kažeš majici i mama, on je u komi i ne zna se da li će dočekati sutra. Viđala sam ljude na aparatima, ali ne očekuješ svog brata koji ne liči na sebe, koji je izobličen, kome je glava potpuno plava. I mislim da živimo u jednom nasilničkom društvu, jednom društvu koje, u kome je nasilje postalo skoro legalno. Tu se mnogo niko oko toga ne uzbuđuje. Mislim, to je naša stvarnost. Da se možda rešio i odrobio nekog od njih, znate. Moje bi dete možda bilo dobro, ali ja to nisam. A niste mu vi ništa radili? Jesmo. Šta? Još mi upali su stavio sudovi samuću. Leteti, leteti, lepo je leteti, živeti, živeti, lepo je živeti.